Gospodine Stoče, evo nas na 4. kilometru. Vi ste preduzeli mere ovih dana da se ovo nasilje koliko toliko sredi i privede nameni, s obzirom da ćete u subotu imati drage goste. Radi se o trećem susretu koji organizuje IPA Regija. Vi ste predsednik ove institucije, pa ću vas zamoliti najpre da nam kažete ko sve dolazi, kakav je protokol, šta će se sve događati, s obzirom da se radi o tradiciji koja je za sada pokazala izuzetne rezultate i pravu afirmaciju ovog kraja. Pa ovako, mi se nalazimo na objektu 4. kilometar naselju. Gosti će biti smešteni u kampu izvidjača. Dolaze gosti iz cele Srbije, najviše iz Vojvodine, s Kosova, naše drage kolege, i dolaze gosti iz 10 zemalja. Potvrdili su Turci da ne dolaze zbog situacije tamo. Dolaze iz Poljske, što je nama posebno drago, obzirom na dužinu puta, i Slovenije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, Mađarske, Bugarske, Grčke i Izraela. Izraelci stižu večeras, noćas. Slovenija? Slovenija, da, dolaze, ako sam rekao, izvinjam se, dolaze. Tu su neki momci Slovenci koji su neke 85. 6. godine bili na radnoj akciji na Zavojskom jezeru, sadili borove, pozvali smo ih da vide koliki su porasli, da dođu da se druži. Znači su isto policijski službenici, članovi Internacionalne policijske asocijacije. Nama je želja da kroz ovu manifestaciju promovišemo na najbolji mogući način našu zemlju, Srbiju, naš grad Pirot, Staru planinu i naravno Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije koji mi pripadamo. Najpre će doći Izraelci, vi ste sa njima, ja bih rekao, možda uspostavili nekako najbližu saradnju. Pa jeste. Njima je bilo malo čudno da kada sam im ja rekao pre 3 godine u Subotici da se mi nalazimo u Jevrejskoj ulici, da tamo radimo, da je postojala Jevrejska mahala, da nažalost nema pripadnika jevrejske nacionalnosti, ili bar ja koliko znam, nema. Ljudi su bili zainteresovani, izrazili su želju da dođu, da vide kako se čuva tradicija na ljude, na žrtve Holokausta, Drugog svetskog rata, što je kod njih naišlo na izuzetan i pozitivan utisak, bar ja sam tako stekao da oni imaju mišljenje o nama. Oni će doći ranije? Oni dolaze večeras, oko 11 sati ih očekujemo, pola 10 imaju sletanje na aerodromu Sofiji, organizovali smo doček, oni će biti smešteni, jer su dolazili oni već i u privatnoj režiji zimus, za novu godinu su bili tu 10 dana porodično, znači turistički, oni će sad biti smešteni u hotelu na plenarskom domu, sve troškove sami snose, nemamo finansijskih obaveza nikakvih prema njima, eto, jedno druženje, neće nam biti na teret. Koliko ukupno gostiju očekujete? Mi očekujemo negde oko 100, znači, učesnika onog glavnog dana i 10-15 zvanica iz lokalne samouprave. Očekujemo visoke goste iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Biće tu neka lica veoma poznata iz sveta vaših kolega i sveta medija, što je takođe nama posebno drago, jer su se zainteresovali, same dolaze. Biće lica sa estrade koje su želeli da nam pomognu da daju i oni neki doprinos bez ikakvih finansijskih nadoknada. To su naši prijatelji pomogli i sindikata, naš prijatelj Tomislav Nikolić, njemu se stvarno zahvaljujemo, mnogo nam je pomogao i učinio. Predsednik vašeg sindikata. Naravno, da. Nezavisnog sindikata. U subotu je, da tako kažem, glavni dan. Šta se sve događa? U subotu, ovde iza mene, mi ćemo danas postaviti jarbole i tu će biti okačeno i podignuto 10-11 zastava, znači sa zastavom IPE. Biće postrojavanje, svi mi pripadamo nekim formacijama, svi to poštujemo, uvažavamo kako domaće, tako i ljude iz drugih zemalja, njihove zastave takođe obeležija nacionalnu. Nakon toga kratak doručak, ekipa, opet će se održati takmičenje u sportskom ribolovu na Belskom mostu, ekipa će otići tamo, znači koji budu zainteresovani za ribolov. Ljudi koji će biti takmičenje u kuvanju i ne samo pasulja, nego i nacionalnih jela, jer to su izrazili želju Slovenci i Poljaci da odrade,
taj deo da bude nešto nacionalno. Kolege iz Gadžinog Hana, lovci dolaze, naše kolege, oni žele lovačko nešto da spreme, neki specijalitet, i bit će dole ispod hangara, obzirom na malo nestabilno vreme. Svi ostali, uglavnom ljubitelji fotografija, dopisnici neki, bit će im na raspolaganju naše drage kolege i prijatelji iz motokluba Pirot. Bajkeri će doći motorima, tu njih desetak, i povešće ih u srce Stare planine do Arbinja. Obiće ovaj centar, vizitorski centar na Vrelu. Prijatelji naši iz Srbije šume, gazdinstva Pirot, će gore obezbediti jednu i omogućiti jednu promociju potencijala Stare planine, lovnog turizma, sportskog ribolova i sve ono što su naše mogućnosti u ovom trenutku. Završna svečanost. Završna svečanost je u 20 sati u restoranu iza vas. Kažem vam, bit će tu pozvani naši prijatelji, svi oni ljudi koji su nam i pomogli, jer bez njihove pomoći ne bi mogli ovo da uradimo. Teo bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim ljudima iz lokalne samouprave koji imaju razumevanja za ovo što radimo, privrednim subjektima, nekoliko javnih preduzeća nam je pomoglo, tu je komunalac, vodovodu oko ovog što radimo, opet javno preduzeće Srbije šume, nekoliko privatnih preduzeća. Biće uključena turistička organizacija, ili tako? Naravno, turistička organizacija i Pirota i Dimitrovgrada. Pomenuo sam, Izraelci dolaze večeras, već sutra mi je organizovan jednodnevni izlet po okolini Dimitrovgrada, iće do Smilovskog jezera, do farme konja tamo gde su ove autohtone rase, a preko sutra bit će im domaćin predsednik mesne zajednice Temska, gospodin Tomislav Pančić, gde će da im organizuje jedan izlet do Toplog Dola, obilazak manastira u Temskoj, i jedan lagani ručak koji će pripremiti Udruženje žena Temšnjak. Inače, kažemo da ovu organizaciju čišćenja i svega toga ste preuzeli vi, jer ipak ovo je objekat koji se retko koristi i treba ga, vraćam se na početak razgovora, privesti namene koliko je moguće. Naravno, mi smo... Ali i poruka da se održava bolje. U skladu sa našim budžetom, sa našim finansijskim mogućnostima, ono što smo mi mogli, mi smo ovde već 4-5 dana, nas možda 5-6 ljudi, farbali smo nešto, pokušali smo nešto da zakrpimo, da vidimo da ne curi voda negde. Izašli su nam tu u susreti ljudi iz elektrane, gospodin Zoki koji je tu, da kažem, jedini čovek koji nazire ovo. Uglavnom imamo razumevanje da pomogne, ja mislim da zajedničkim snagama možemo da uradimo. Prelep je ovo deo, na samo 4 km od grada Beograd plače za ovakvim prostorima. Vojvodina pogotovo, pitaćete njih u subotu, budite gost naš da čujete kakve su njihovi utisci. Hvala lepo i neka se sreću. Hvala vama.